Mislim da zvuči pretenciozno, ali da, advertising ja vjerujem da može biti umjetnost. Mislim, da može i treba. Jeste to neki možda retardirani rođak umjetnosti koji ima puno neki... Krećemo. Meni se malo slomio mozak kad sam krenuo da razmišljam o ovoj epizodi, jer sam shvatio da želim da ga nazovem u vezi s reklamama. A kao, kako nastaju reklame, ko gleda reklame, a reč reklame se uopšte ni ne koristi u ovoj struci. Mislim, kad si laik koji gleda TV, ti to zoveš reklama, kad se baviš marketingom, to je neki TVC, TV kampanja i to je samo neki mali deo cele priče. Ali sam namjerno mislio da krenem onako naivno, kao da se mi ne bavimo uopšte ovim poslom i da nas to uopšte ne interesuje i da vas probam, da vas pitam da probate da se prisjetite nekog vašeg prvog kontakta sa reklamama. Baš ono, kada ste prvi put skontali da postoje reklame i kada vam je to privuklo pažnju? Reklame su baš veliki deo bile u moje porodici kad sam ja odrastao, da je čak moja sestra imala nadimak Noblice. Znam, su sad konkurentni brend, ali nema veze. U suštini... Ali kao, tako da je cool. Zbog one reklame Noblice. I kad god je išla ta reklama, moja sestra je bila kao mala, bila beba, onako... I Noblice. Imala je nadimak tipa do 5. godine Noblice. Tako da ono... Jesus. To je kao prva reklama koje se ja sećam, baš onako. Ali bilo dosta kao reklama koje su ono... Bili ili pevljive, ili su bile čudne, pa si ih zapamtio. Mm. Ono, Pepsi, ne Pepsi, ono, We Will Rock You. Da, ono, reklama sa Britney Spears. Koje si ti godište beš? 94. Ovo će baš biti generacijska stvar, ja mislim. Hoće, zato što ja sam reći jednu skraćenicu koja zove EPP. Da. Meni je to, ono, u glavi ostalo kao EPP. Sad si ljudi biti koji gledaju ispod 37 godina. Pogledaj ovoga čiču, fosila. Ali to stvarno jeste bilo, ono, to je bilo neki deo koji te smara u pauzama, ono, Transformersa, i Ninja Kornjača i toga, ono, posle Vitez Koje, preškolu. Ekonomsko-propagandni program. Da, to je taj program, ono, Čkaljak, Titor. Sećate se te reklame? To je Steve, ne? Ne, jasno. Sećam se Ninja Kornjača, ali toga ne. Da, bilo je tu svega. Ali, da, to je u suštini to. Meni to dođe kao prvi neki kontakti s reklamama, je to, da. Nešto ti prekine, nešto što ti želiš da gledaš. Da. Meni je, okej, okay, naravno, reklame kao i svima, naš, ono, krenu reklame, zaboravit ću što sam gledao dok sam završio reklame, dok te fore. Ali nije mi to, u stvari, prva stvar koja mi je pala na pamet, nego, sjećate se vremena pre YouTube-a kad su, ovo je Meta Ultra, pre YouTube-a kad su ljudi razmenjivali diskove i kao diskovi su, ne znam, smešne slike, smešni klipovi, je dešavalo se da u nekim od tih diskova budu neke strane reklame. I znam koja je tačno. Dobro. Znači, dolazi klinac do aparata da kupi sebi piće. I klikne Pepsi. Ili klikne Coca-Cola, nemoj setim koje je bilo piće. I uzme dve limenke Pepsija i kao gleda ono naš, ispusti ih na zemlju, popne se na te dve limenke da bi mogu da dohvati Coca-Cola, pošto je mali klinac, znaš. I uzme Coca-Cola i ostaje Pepsi i ode. I ja zbog zonu, uuu, koji to bi sada bio diss track, razumeš, ali ovaj... To mi da postalo sećanje. Da, neke od zabranjenih reklama, ali jesu te bile kultne, da. To uvijek meni bilo čudno, jer na našem tržištu je, koliko ja znam, uvijek bilo zabranjeno to kontraoglašavanje. Da. Sam pravo, to je zabranjeno da, i dalje. A to jest. Sme u drugim... U Americi smeš, dakle, ono, aha, mobilni provideri, internet provideri, pizzerije, restorani uvijek imaju reklame koje, ono, gaze po drugim brendovima. E, to je kao, mislim, zabavno je, razumeš? Da, jest. Da. Od nas to ne postoji. Da. Dobro, ali sad vi više niste naivni gledalci reklama i sad kad se bavite ovim poslom, kako je sad gledati reklame versus tada kad si gledao EPP? Pa dosta smo onako profesionalno deformisani, to je sigurno što je neki način i cool. Mnogo obraćamo pažnju na mnogo više detalja, seciramo, komentarišemo, ali suštinski ono što dođe do gledalca je da budemo srećni ako znaju uopšte o kom brendu se radi, ono, kamo li poruku da skopiraju. Tako da, verujem da ima toga. Ja, na primjer, kad gledam reklame, bukvalno razmišljam svaki put. Prvo gledam, baš gledam reklame, ono, pažljivo. I razmišljam svaki put šta je bio brief ovde. Što su odabrali ovakvu glumicu? Znaš ono? Tako je, kao, šta su mislili na ovoj pozadini ove scene? Ona je žuta, kao, šta govore tim? Kao, ljudi to nemaju pojma, apsolutno to ne skapiraju. Mene u porodici svi hejtuju, zašto sam ja jedni lik, kao, što se prebaci kao dobra reklama, vrati nazad. Znaš, on kad bude, gledam neki film, krenu reklam, ja kao, ne diraj, znaš, svi idu u WC, ja ako sedim, gledam TV, bolje nego razumeš film. Tako je stvarno, zašto reklame su veliki izazov, jer ti ono u malom, kratkom periodu trebaš sve da kažeš, ono. Mm. Cijelu istoriju brenda, šta on hoće u budućnosti, znači, nerealno su teške da se snimiš dobru reklamu i ono, obožavam da gledam. A ti više kao neko, mislim, i mi se bavimo tim poslom, a ti si mnogo više na ovoj strani. Koliko danas traju prosečne reklame?
televizijski. Pa dobro, 20-30 sekundi, čak i manje. Ovaj, tako da to je otprilike i u smislu nekog media buy-a nešto što je neki maksimum da bi to bilo zbog frekvencije i ostalih parametara opravdano, prosto zbog telove koje se... Ali sreće imamo digital, sad kad kažemo TV to je jedna stvar, ali puno se, hvala Bogu, stvari promenilo. Pričat ćemo dosta o tome, da. Nije više baš tako. Kontam da ono, zavisi kada idu reklame, ali uvek ima kao ono naš, ljudi žele da znaju koliko koštaju te reklame, uvek ima ono naš, jedna reklama je prosečna penzija. Koliko otprilike košta da izađe jedna reklama na TV-u? U, jako je to teško reći. S obzirom da se kupuje jedan veliki broj, kako bih rekao, oglašavanja na raznim kanalima, ne ide se pojedinačno, vidi se onako u jednom. I obično je to ozbiljna cifra. I ozbiljni udeli budžeta celog marketinškog su i dalje TV reklame, ili TV kao mediji dalje najjači u regionu, ali mediji evoluiraju. Mislim, to skroz druga tema, ne bi sad nju da otvaram. Ali koštaju dosta. Znači, cijela fora je kao ono, ne možeš uzeti jednu reklamu. A kad bi baš... Da bi to bio veliki, veliki izuzetak. Kad bi baš morao nekom taksisti da objasniš, nekom, onako, baš da mu lupiš jednu reklamu, onako da ga, kao, aj, dobro, reći, ti znaš, šta bi rekao, koliko je jedna pa reklama? Pa to zavisi i od rejtinga kanala i nešto, rekao bi mu 170 eura u nekom bolje gledanom programu nekog jačeg kanala da, sa većim. Ali je to jako, jako, mi sad sam lupio ono, glupavu broju. Verujem. Ali ne znam. Imaš taj podatak da super, uvek suzima taj podatak, to je jedan šokantni, Super Bowl sekund koliko košta. Znači da poluvremenu Superbola imaš reklamni blok koji je maltene poznatiji od samog Superbola. Nije, ali to je ono najdalje što su reklame stigle u poznatost. Ja mislim, trebam da objasnim, možda ljudi ni ne znaju šta je Superbol. Superbol je kao nešto, ne znam, Lige šampiona kod nas, neki najveći kao sukob tih sportskih klubova. Futbola, e pa da. I cijela fora je da su reklame deo programa gde se okupljaju brendovi da naprave što kreativniju reklamu i ljudi se ono okupljaju nekad samo zbog reklama, što si rekao. Tako da, te reklame su štini jako bitne. Tada reklame dobiješ... na Superbolu, više ljudi gleda reklame na Superbolu pažljivo nego meč. To je sigurno tačno. Da. Tako da, to je jedini put kad znako ljudi stvarno gledaju reklame. Tako da, e tu je... sekund Superbola halftime showa, sekund ti košta preko milion dolara. Wow. Realno, a ja mislim da se isplati. Ja sam siguran. Ne znam. Misliš da se ne isplati? Ne, siguran sam da se isplati. Ja bio jedan lik... Sad je uradio jednu stvar, da. Šta? Pa što je odustao od reklame na Superbolu da bi dao, ne znam, 350.000 korisnika mjesec dana džabe da probaju njegovu mrežu ili tako nešto. Samo sam kratko vidio, ali mislim da je to isto cool koncept, skroz je legit. I sad, probaš... da, toliko je skupo i sad imaš gomilu nekih brendova likova koji pokušaju da hekuju taj sistem Superbola Eda. I onda imaš Newcastle Brown Ale na pivo, privski brend, koji su u fazonu ovako bi izgledala naša Super Bowl reklama da smo imali budžet. I onda snime i ultra jeftini storyboard kako bi izgledala reklama. I to uopšte ne ide na Super Bowlu. I onda postane viralno, razumeš? Kao imali bismo ajkule koje plešu sinhronizovano. Imali bismo mačke na skateboardovima. Onda bi se pojavila Ana Kendrick i rekla bi haj, znaš, kao da izmišljeno sve. I ti gledaš storyboard ovako, smenjuje se i čuješ glas lika. Ono. Wow. Mislim, to je samo jedan primer. Ali možda ćemo i pogledati ako nam tako dune neku Super Bowl reklamu. Ali sad nešto razmišljam te sekunde i to koliko je teško ispričati bilo koju smislenu priču ono, za tih par sekundi, ali ipak ono, neki ljudi uspeju u tome. Još jedna stvar koja meni padne na pamet kad razmišljam o reklamama je kako su neke reklame na našem prostoru, na našem tržištu, uspjele da ostaje baš veliki trag na društvu. I ti si naveo primjer sa Noblicama, realno svi znaju tu pesmu, ono, Noblice, Noblice, siđite sa police, ali ima dosta takvih primjera, brendovi koji su nešto rekli u reklamama, onda je to postalo legit uzrečica, to sad svi koriste. Pada li vam nešto na pamet? Pa da, sigurno nije sve jedno, jedan bolji primjera, ideja, mislim da su i jazzveri sad pokitali, puno tih lineova i replika je ušlo u govor, kao što si rekao, tako da... Da, mislim da je to prvi put da sam se ja baš zainteresovao, kao kako neko smisli nešto što je toliko cool, da svi budu ufuzno, ja ću ovo da koristim u pravom životu. Znaš, baš mi je to bilo. Da, to je rezultat kad se dosta dobri stvari poklope, to se desi onda, ali retki su primjeri. Da. Ja mislim da to ne možeš da predvidiš, kao to je... No, ne može da si isplanira nikad. Evo ti primjer, reklama koja je bila 90-ih ili 2000-ih, slovo T nešto si telo. Da, niko ne zna brend, ali znamo Seku Sabljić koja pije neku kafu. Mislim, možda i neko zna brend, ali ja ne. Ja ne znam. Ja ne znam isto. Ali to obeleži, to kao replike iz filmova, iz maratonaca, ono, to ostane. Da, to je onda baš dobro. Ok, mi se svi na neki način bavimo reklamama, ali ti, pošto si brand manager Manča na jedan veoma ozbiljan način, možda za početak da nam objasniš šta znači, dosta ljudi koji gledaju podcast neće uopšte razumjeti šta znači biti brand manager.
Da, prvo da kažem, reklame, ok, to ljudi koriste. Reklame je u stvari deo jedne velike kampanje integrisane, bar bi trebalo da bude, mi to tako zovemo. To je deo advertisinga koji je samo jedan deo poslova koji mi radimo. U suštini mi imamo naše brand ciljeve i biznis ciljeve. Mi se bavimo sa puno stvari. Konkretno u našoj kompaniji možda je još izraženiji taj uticaj i važnost brand menadžera koji je bukvalno CEO njegovog brenda. Tako da bavi se ne samo sa školskih 4P, sa proizvodom, cenom, distribucijom i promocijom i tim advertisingom, delom koji se najviše vidi, realno ljudi misle da samo to radimo i to je okej. Okay. Kad neko kaže baba te pita šta radiš, snimam reklame, baba radim, dobro. Snimam reklame za Munchmallow. To, jedu, keks, deca, roka, to je to. Ali u suštini radimo dosta stvari i dosta uopšte stvari je vrlo i odgovorno i komplikovano i ne vidi se, a jako je važno. I najveći ponder važnosti, najveći driver rasta je proizvod, jer smo mi u proizvodnoj industriji, proizvodi su ti, znači ti novi proizvodi i njihovo uspješno lansiranje na tržište, ali svim drugim delovima, cenom, aspektima, profitabilnosti, tržištima, pojedinačnim nastupima, bukvalno ono, gde će se naći, zašto, u zavisnosti od brenda, od životnog ciklusa, toliko ima aspekata da bi teško bilo sad objasniti, ali radimo sve vezano za Munchmallow. Toliko, to jest ja, jer sam sam na brendu skroz. I znači skroz duboko i skroz široko u celom regionu, a i šire. Da. A da li ti nekad ljudi kažu, kao ja mogu da zamislim tu predrasudu, kao šta imaš ti da imaš marketing za Munchmallow, to se samo prodaje, svi znaju šta je Munchmallow. Tako, baš dosta. Je li to tačno? To baš dosta smara. Pa nije baš. Šta bi bilo da nema više marketinga za Munchmallow, da li miš da bi se dalje prodavalo, koliko bi se to promenilo? Ako... Pa ja, pitanje iz taksija. Baš teško pitanje, znam. Pa možda se na kratki rok ne bi ništa posebno i drastično promenilo, ali brand je priča koja treba da živi na dugi rok. Brand mora da bude relevantan, mora da raste, mora da uđe u živote ljudi, mora da se ljudi identifikuju s njim. Mislim, toliko aspekata ima brenda koji su važni, nije sad samo na nivou proizvoda. Kad se funkcioniš samo na nivou proizvoda, to je onako prilično loše ograničavajuće. Jel smo mi u potpuno drugoj igri, mi smo u igri onako, da se neko poistoveti, da neko voli brend, da je tu stalno, da čak i ako ga ne jede, da mu bude važan u životu, ne znam. A šta sad neko da kaže, ja hoću se bavim reklama, a ne ja baš nekog iskustva. Koji bi nakon neki bili početni koraci i koji bi bio nakon dobar pravac? Pa ne znam, možda neki faks, možda ne pre toga. Onda bi možda bio neki crash course, neko iskustvo u agenciji dobro došlo ili odmah kod klijenta. Ja sam imao tako jedno, jer sam dosta lutao, možda ću imati priliku da ispričam o putu, ali neću previše daviti. Ja sam dosta na neki čudan način došao u svet. Slobodno davi. Davi, bukvalno, to je ono što je najbitnije. Da. Pa onako, mislim da sam sad tačno tu da treba da budem. Cijel život se nekako potajno ložim na, ne samo na film, na pričat ćemo i odnos umetnosti i advertisinga, siguran sam kasnije, ali uvijek me to na neki način privlačilo. Imao sam jedan izlet, upisao sam ekonomski faks, jer naravno nisam znao šta bi, a to je bilo ono, okay, imat ću nešto da radim i da živim, ne sad kao arheologija i ne znam. Sigurit. Na neki način. I onda kapirao sam, bit će tu dovoljno širine i par ljudi koji su dosta važni u mom životu bili i uzori u profesionalnom ličnom smislu, nekako su mi više naginjali na marketing, tako da eto. Ali u tom trenutku se ukazala jedna prilika, imao sam jednu avanturu, kratku, jako dobru, duboku i bolnu sa kontrolom letenja, radio sam kao kontrol letenja, to jest školavao sam se bio u tom procesu 3 godine i onako, mislim da sam izašao iz te priče i dobro je, tad je delovalo dosta onako bolno i nepravedno, ali sa ovog aspekta mislim da je to jedna od boljih stvari koje mi se desila. Jel? Što nisi ostao u priči kontrole leta? Jel? Jao, ne bih, to ću uspio jednom, dosta je, a ne bi da vadim violinu i da pričam sve. Mislim da to nije ispalo u tom trenutku baš pravedno po mene i baš okej, ali je dobro što se desilo. Znaš kada oni kažu ko zna zašto je dobro, to je jedna, sa ove distance, dosta me to bolilo, sa ove distance mogu kažem da je to jako, jako dobra stvar što se desila meni. Jer ne bi sada radio ovo na što se jako ložim i u čemu uživam da nije bilo toga tad. Tako da, eto, nakon te priče sam izašao malo manji klinac nego što sam ušao, ali dalje sam ostao jako veliki klinac, iako bi trebao budemo ozbiljani sve to. I tako, posle sam malo bio u startupima, to je prvo sam odlučio da završim faks i to je bilo korektno. I onda sam završio u Freako marketingu na jednom ozbiljnom ono crash course-u svega. 3 godine tamo jako intenzivno, radio sam na sladoledu, svašta, zanimljivo, svašta. Znači radio si samo leti?
Pa ne baš. To je isto jedna ozbiljna zabluda. U stvari leti najveća bleja u Freecomu. Mislim da, rade se neke stvari, godišnje strategije, ali se najviše, tad su već kampanje sve izrolane. Svi novi proizvodi koji su jako važni su lansirani. Tako da leto je prilično chill. Mislim da je sve zima pripremljeno. Tamo. Tako da, to je jedna kontra. Ono. Ja sam klasičan onaj, ne treba manču reklama. Tu se radi samo leti. Dobro, koliko si se zadržao u Freecomu? 3 godine. Wow, bre, to tri godine, to mi deluje kao 6 godina normalnog čovjeka na nekom normalnom poslu. Zato što je tamo posao baš ozbiljni, baš sam bio u vatri odmah. I mislim da je to super i to me nekako isto oblikovalo. Malo sam tu ono, stvari naučio i prošao i to mi baš značilo. A jesi naučio nešto o sladoledu što niko ne zna, a znaju samo ljudi koji se bave sladoledom? Naučio sam da je sladoled pre zamrzavanja jedna od najboljih stvari ikada. Ono. Pre onog ogromnog tunela i to bi svako trebao da ko može proba. Ono. Pa evo ja mogu, ali ne znam kako. Pa, da, bukvalno kako. Ono. Ja mogu i danas. Mislim, dosta se promijenila konfiguracija ljudi tamo, ali mogu da okrenem par ljudi. Pa da vidim, vrat ću mi iskulirati, ali probat ću. Znači sve sladoled treba probati. Ja, na primjer, nisam znao, neko mi je pomenuo kao da se sladoled meri u litrima. Nije kao kilo tako sladoled, nego koliko da, litra. Da, jasno. To mi nije bilo kao intuitivno, šta god. Pa da, kao zapam, da, tako je. A jesi bio, jel si zadovoljan svojim radom tamo? Jel se sjećaš nečega, nekog uspeha, nečega što ti je ostalo u dobrom sjećanju? Pa jesam. Puno lepih stvari je urađeno na brendovima koji su tradicionalni brendovi, kao što su Capri i Rumenko. Puno super ekstenzija, puno lepih prvih kampanja za te brendove. Puno ozbiljne kapitalizacije brendove, to je onaj deo dosadni koji se ne vidi. Tako da tih biznis ciljeva je ostvareno, dosta su ti brendovi rasli, što je suštinski naš posao, kad neko kaže šta je, pa ono, zarađujemo pare za kompaniju, za gazdu, za koga god. Ali pored toga radimo još puno super stvari, koristimo dosta alata i pologa, neke su manje, neke su veće, između ostalog jedna od najvećih i najgotivnijih je advertising, ja se na taj deo najviše ložim. Ima i inženjerskih tipova brand menadžera, ali to je sve. Ako kad bi morao procentualno da kažeš koliko se brand menadžer s jedne strane bavi biznisom, brojkama, analitikom, s druge strane komunikacijom i tim fluffy stvarima, koji je odnos vremenski? Ja mislim pa da 75-25 u korist biznisa, a 25 je zato što ja sebi to tako želim da radim i inače je manje. Pa verovatno je možda manje, to je to baš individualno, ali mislim da je nažalost mali deo vremena se bavimo tim. Znači ono što je nevidljiv deo obrnuto. Da, ono što je nevidljiv deo posla je 75. Tako je. Nevidljiv s polja. Wow. Neću ja da budem vremena menadžer. Neću, ni ja. Svak tebi čast. Da. Ne, pa kapiram da je veliki stres, naročito kad radiš za brendove koji imaju taj kao legacy, brendovi koji tako je nose tu emotivnu vrednost. Pa čuo sam jedan izraz, sam mi reci da li si ga ti čuo i da li misliš da ima smisla. Da, kao brand guardian. Kao da je to u stvari naziv te pozicije. To je jedna sigurno od uloga brand menadžera. Koji ga čuva, koji brine o njemu, koji čini da on raste i to je to. Meni se sviđa izraz, baš je dobar. Ali baš to što si rekao, privilegija da radiš nekim brendovima uz koje si odrastao i koji su prilični onako, prilično ono, big deal, kao je, Rumenko čovječe, ono, koliko sam samo Rumenka pojel kad sam bio klient. Kao, i moj trip, radio sam, nekako sam vezan za šećer, radio sam u fabrici, ja to znam kao fabrika čokolade, ja moj kao Lenki kad objašnjavam, ide tata posao, u na neki način fabriku čokolade i vezam sa taj film i za to. Tako da mi nekako i dalje mi je šećer sudbina, što je meni super, to su emotivne kategorije koje ljudi vole i ono, neki način usrećuju, što ljudi imaju svoje ograničenja, ali su jako cool. Tako da, da, bilo je baš lepih priča u Freecomu i neke cool stvari, bila je baš super ozbiljna ekipa tada. Baš sam srećan što sam u tom periodu života i zahvalan na toj prilici što sam bio tamo. Tako da. I što se onda desilo posle? Pa, onako, desila se Jafa, desio se poziv Munchmallow, kao ono bio sam kao wow. Mislim da je to ozbiljno bio meč. Sad je glupo pričam sad ja o meni, u mom brendu, ali mislim da su neke stvari ozbiljno dobro poklopile. A jesi odmah došao na Munchmallow u Jafu? U stvari nisam znao gde dolazi. Trebao mi je neki ono, novi papir beli. Dobro. I dobio sam Munchmallow i mislim da to bilo baš strava. Koliko dugo možda neko neće znati, koliko dugo postoji brend Munchmallow? Postoji skoro 40 godina. I onda ti dođeš i kao, evo tebi ovaj brend što postoji 40 godina i bavilo pa se njim vidim, 20 ljudi. Jako pametni i uradilo svašta dobro, da. Pa da, velika je odgovornost, ali veliki izazov, veliko loženje. Ja inače mislim da nas posao strava i da je najviše uloženje u inspiraciji. Mislim, neko će reći, pa i ne mora, moraš da budeš profi, to može tako. Ja mislim da ne može bez toga. I da je to baš važno i onako. Da, neobično je, ja, pošto mi agencijaši, ljudi koji rade u agencijama, rade sa mnogo brendova, mnogo kompanija, onda vide svašta. Neverovatno je koliki je raspon ličnosti koji se bave tvojim poslom. Ono što je on rekao, imaš ljude koji su jako fokusirani na biznis stranu, koji su jako, neću reći uštogljeni, ali onako rigidni u komunikaciji, prosto vidiš šta ih motiviš, a to nisu ljudi koji su spremni da rizikuju i tako dalje. I imaš
ti si drugi ekstrem, ja bih rekao, u smislu da se vidi da baš mnogo ulažeš strasti u svoj posao, te mnogo interesuje to, baš se mnogo mešaš u svoj posao, to je ono kao zajebance koje se koristi ovdje kod nas. Ovaj, ja mislim da, iz mog ugla mnogo, mnogo, mnogo vrednosti se dobija tim pristupom. A da li vidiš neke mane tog pristupa? Jesi se nekad opekao na svoju strastvenost u poslu? Bi ti možda nekad bilo lakše da si bio lik koji ono, daj da rešimo ovaj problem na najveći način? Ne, nema šanse. Mislim da je ovo stvarno put. Jer i takav sam lik i tako pristupam stvarima. Mislim da tako krenem da radim, zapitao bi se šta dalje, ajde nešto drugo da radim. Možda više neću da budem ni u marketingu ako sam već u tom fazonu, ajde sve ovo odradi kako treba. Ipak smo mi u nekom svetu koji je dosta cool i dosta stvari možemo da uradimo koje su gotove. Koliko imaš realno nekih ograničenja? Recimo ja sam kao YouTuber, ono, mogu raditi šta hoću, bukvalno. Da, imam, ali mislim da je zdravo za nas da odbacimo dosta ograničavajućih uverenja u koji nas ubeđuju da su tu i da je to tako i da to ništa ne može nikad da se to uradi. Aha. Mislim da smo par tih nekih, ono, ne znam kako bih rekao to, glass ceilinga tih stvari, da smo probili, da smo pokazali da to može i super je to osjećaj, znaš. Tako da ima puno stvari koje ti moraš da zadovoljiš, da pomiriš. Sve što radiš u našem poslu moraš da argumentuješ, moraš da opravdaš. Da. Imamo puno ulaganja, to su ozbiljni budžeti, to su stvari koje ti moraš nekom da kažeš ja sam to potrošio na to zato što sam verovao da to tako treba, imao sam te argumente i svim srcem sam to uradio. I da. I svom prodajom sam to opravdao. Imam jedno pitanje, ukoliko sedim, a njima ću da umrem. Samo sekund. Kako opravdaš nekome visoko u hijerarhiji, nekom CEO, direktoru ko ne prati toliko popularnu kulturu mladih, na primjer, kako opravdaš nekome da ćeš angažovati influencera Sića da snima videe za manč i to košta, ne znam, kako opravdaš korištenje toga? Pa isto ne baš lako. I mene zanima, iskreno. ne baš lako, ali se to svari, nekako se to i opravda i pokuša se da se ide na to kao ok, vi niste ciljna grupa. To, nekako se to projektuje i objasni se, ali na kraju vreme se jeste promenilo, neke su stvari tu, mi imamo nove neke alate, da me ne shvatiš pogrešno. Ne. Postoje puno nekih stvari, mi ne možemo da ih ignorišemo, ne možemo da živimo i dalje u nekom našem mehuru sigurnosti, kao ma mi smo super, to tako treba, meni je tu komforno, nemojte me dalje od toga. Mislim da je to najveća opasnost i da dosta je i dalje brendova zaglavljeno u tome i plaši se da to sve manje i manje daje rezultat. Mislim da će ti modeli morati se promene. Tako da, ne znam kako da dobijem, nekad onako, ne znam, nije lako. Jeste, ja sam bio na tim sastancima, reci. Ja sam bio sa jednim klijentom kojim sam morao da objašnjam šta je YouTube. Ja sam ga nekako sam ga ubedio da treba da investira pare u mene. I onda na kraju on mene traži da snimim reklamu za TV. Ja kao ono, ne mogu, izvini. Tako da, znaš, ono, iako kao ubedio sam ga, ali opet, aj ti radi ovo staro, ali radi na YouTube. Tako bio da, sam na sastancima stvari, ono gde je bukvalno bilo, najbolji primjer kojeg mogu da se setim je ovaj League of Legends liga, znaš da, ti o čemu se radi. I sad kad je to sve počinjalo, nisu brendovi to sponzorisali. I sad mi objašnjamo brendovima, i bukvalno ako sediš na sastanku i u fazonci, odakle da počnem? Da li da prvo objašnjam igru, ono da postoji, ili da objašnjam e-sports šta je, ili da objašnjam šta je live stream, ili da objašnjam, ja ne znam šta da, ne znam odakle šta da krenem. Šta oni imaju od toga i zašto bi bilo znam da treba to da rade, I bukvalno sam u fazonu, oh my god, jel imate 2 sata da vam, evo moram da vam pokažem 50 snimaka na YouTube. ali brendovi i ljudi koji rade moraju da veruju svojim ljudima, svojim agencijama, da imaju poverenja. I onda to onako, nije neki to leap of faith, to je nekako stvar koju osjećaš. I ako nekom verujem, ja ću mu dati to da radi. Iako možda je meni to nije baš ono prijatno da sam poznao kao ja sam odobrio ovo, ali kao okej sam s tim. Okej, nekad i da pogrešimo. Mislim da je okej da negujemo tu kulturu. Mi smo ljudi koji rade, neke greške su skuplje, neke su manje skupe, neki se dosta nauči, ali moramo to da radimo, moramo da evoluiramo, jer prosto ako nije tako ne znam, ono, bauljaćemo po istom, ono, smaranje. Sad kad spominješ greške, jeste gledali možda prikazivanje Teslinog novog, ono Cybertruck. Ja ne. Nisi znaš, ovo je novi njihov ružnik. Znam da je Džusko nešto, Elon Musk, ali... Znaš tamo koji je auto, onaj ružni uglas. Da. To je prezentacija gde on pokazuje novi auto i desila se greška da je on uzao kuglu metalnu i kao govori kako taj staklo je neprobojno. I onda je bacio kuglu i razbio staklo pred svima. I da li ta greška u stvari loša? Jer automatski su svi više pričali o tome. Nije loše. I on je samo lik rekao kao, znači moramo malo da napredujemo, moramo malo da popravimo staklo. To super. Ja baš ne verujem. Prvo ne verujem da Elon Musk nije izračunao da će kugla slomiti staklo. Mi je to namerno radio. Pa to je priča Starbucks, Game of Thrones, mislim, da, manje. Aha. Imaš mnogo tih primjera, kad kao
slučajno se ne desi greška, u stvari sve je veoma ono isplanirano i kao, ali tu igraš... Nećeš da kažeš da reklame lažu? ja imam jednu tezu koju bi posle da pričam. U stvari, da, mi smo jedni, šta su još brand menadžeri i agencije im su saučnici. U čemu, nemoj da kažeš, ovo ćemo blipovati. Pa mi smo jedni manipulatori, ono, što kaže Seth, mi smo all marketers are liars, ono. Tako da, eto, možda nije prijatno. Šalim se, nije to baš sve tako loše kao što zvuči. A ja bih, recimo, ja bih suprotnu tezu rekao, da je u osnovi svake dobre reklame velika istina. To da. I onda, znaš, ali tačno je jedno i drugo. Da, da, i to jeste poenta, jer sve što se radi, ako ćemo pričati posle o nekom brand pozicioniranju koje je možda i najvažniji deo našeg posla, mm-hmm. te stvari koje se radi, mora da budu iskristalisani iz istinitih uvida o brendu, mm-hmm. o nekih insajta koje mi zovemo. To su neke ultimativne istine. Svaki brend ima svoje posebnosti, jako ih je teško iskristalisati, taj put je dosta težak, traganje za tim svetim gralom. Ali od toga kad se to napravi, kad pričamo kako ide proces ceo taj, mislim da to brand prvo treba da uradi. Da. Tako da, a posle iz toga idu brand strategije, ide brief ka agencijama i onda sve funkcioniše ono, svojim tokom kako funkcioniše. Mislim, možemo i to posle približiti. Ne, možemo i sad, na primjeru. Zato što sve što se desio kao ta neki rebirth, to je kao ta neki uspon Munchmallowa zadnjih par godina, u stvari to su neke kampanje razne, ali sve dolazi iz jednog velike istine, jednog velikog insajta. Možda ispričaš kako se to desilo. Hoću. Samo da završim prethodnu temu, da ne ostavim, da smo mi loši. Slobodno. Zato što mi u stvari, kako bih rekao, koristimo razne alate da usmeravamo ponašanje ljudi, onako kako mi mislimo da to treba u skladu sa našim nekim ciljevima. Znači, menjamo navike, što je jako teško i tako. Tako da, eto, ali što se tiče Munchmallowa, jako je ritualan proizvod, jako je jedinstven, u stvari se više tu nekih insajta i rituala iskristalisalo i svaki, na ovom sad konkretno, ovaj Snowball, ljudi to stvarno rade, zato je to uverljivo. Inače, taj deo konzumacije i rituala koji traje i posle konzumacije. Tako da to nije samo slatkiš, nego je i nekako poligon za igru, taj neki plastelin što ljudi rade nešto sa tim. Tako da, kada se sve to uzme u obzir i iskoristi na neki način da se ispriča neka priča, mislim da mogu dobre stvari da izađu. Za one u jeftinijim sedištima, ritual koji pominje Ivan je u stvari folija koja se... Da. Ali da li još igraš sa njom? U stvari, folija je samo taj zadnji deo. Munchmallow ima dosta stvari i pre toga, čak kako ljudi izgovaraju, na jako smiješan način. Kako ga otvaraju, kako ga jedu, to je ono, neki su poznano, ovo je svetograđe, ne jedi ceo, prvo oguliš ovo, pa jedeš penu, pa kolačić za kraj. Ili to, do toga šta rade s folijom, da li je to kuglica, da li je to peglanje, ono OCD, da li je to nešto što naraste ovoliko veliko kao asteroid. Peglanje je moja stvar, bre. Da. Svi imaju svoj način i svi su u pravu i Manč je okej što na to kaže kao cool, svi imaju, zbog toga je on jedinstveni odnos ljudi ka njemu, neću kažem potrošača, ali to nekako onako uredljivo da. Mnogi brendovi i proizvodi moraju da izmisle svoje rituale. Rituali su moćna stvar ako su istiniti rituali, kao ne znam što Guinness ima specifičan način sipanja i serviranja. Molim te mi daj posle pričam Guinnessu. To je moj the brand životni, ja obožavam Guinness. To je nešto što je ono... Možemo Guinnessu koliko god želiš. Ali Manč je imao tu sreću da ima stvarno realan ritual. Ne moraš nikome da objašnjavaš taj ritual. Tako je. U suštini. Vrlo je istinit, vrlo je u stvari jednostavan i možemo da se poistovetimo tim. Kad ga otvoriš kao neko detinjstvo, neke uspomene da odmotaš i desi se nešto s tim. Ono, znamo, to nam je u prstima. I najveći hejteri bar kuglicu naprave i kao, znaš. Ne možeš budući oko i da baciš, to prosto nije moguće da se desi. Tako da, mislim da sam sa te strane imao dosta sreće što imam takav brand koji ima dosta nekih jedinstva. Znaš, autentičan je, ima foru, nenametljivo original. Neki brendovi se kreću mnogo više u nekim opštim mestima i dosta im je teže. Stvarno je to problem naći nešto što nije tako i napraviti nešto. I onda se jednog dana u Beogradu i ko zna gde još, ali ja ne znam, pojavio billboard koji je ceo bio umotan folijom. Ja, znaš ti o tom billboardu? I znaš na što mislim? To je onako jedini billboard koji je ostavio neki utisak na mene. Pa stvarno, jedan od retkih sigurno. A sad, pošto ne mogu da se setim ni jednog više... Da. Verovatno jesam. Bilo je, meni je OH jako super kao format, taj billboard, out of home format. Čim li ispričamo šta se desilo? Pa, možda ako neko ne zna. Znači, u suštini bio je veliki billboard umotan od folije i u sredini Munchmallow. Čak nije pisalo Munchmallow. Samo M. Dovoljno. To je ona stvar da pokušamo da ne podcenimo ljude, kao što smo i sa ovim sad, sa ovim filmom pokušali da ne podcenimo ljude, da baš ne nacrtamo sve, da ne otkrijemo sve. Stavili smo samo M, ja sam bio u fazonu, okej, hoće ljudi provaliti o čemu se ovdje radi. Ali naravno da i tih 70% je znalo kao da, Munchmallow, bam, kao folija, sve strava, na crveno, na srebrnom,
A i oni 20-30%, mislim da smo još veću stvar izazvali kod njih, da su oni bili u fazonu, šta je, brate, ovo? Da. I onda su bili u fazonu kao, manč, kao. Tako da, jeste, to je baš bio jedan veliki pečat. To je čak zacenilo celu kampanju koja je bila... Mnogo više od toga. Okay. Pa da, bila je mnogo više od toga, ali to je baš obeležilo i baš je dosta je rezonovalo nekako ljudi. Dosta su ljudi onako bili strava s tim. Ja mislim da ljudi vole jednostavne ideje. Ono. Da, to je stvari najteže, naći jednostavne, a najjače ideje. I to bi, opet, ako budemo pričali o tome, reću, kada smo krenuli s ovom pričom, bili smo fazonu, ajde sad da uradimo nešto mnogo veće, ali jednostavnije. Ja sam bio fazonu, na tom prvom sastanku, kada mi Marjanović to rekao, ja sam bio fazonu, mislim da će to biti to, ono, tako da, ali je okej. Okay. Ali mogu da zamislim neko prezentuje kao, zamotat ćemo ceo billboard u foliju, mogu da zamislim reakciju, šta, kao, što? Da. Jel da, mislim, moglo je da se desi, ono, lagano. Apsolutno, ali s obzirom, to je čak bio i deo briefa, koliko sad ja ne bih da claimujem to. Mm-hmm. To Radio Ovation i ja s njima imam jednu baš sjajnu saradnju koja traje dosta dugo. I tu je stvar poverenja i hemije i svašta nešto što se tu namesti kao što treba u životu. Privlačite neke stvari i onda tako. Ovaj, jedan bullet u briefu je kao, bilo je alu billboard, kao da li bi to uopšte moglo. Naravno, trebalo to izvesti, to je bilo. Sad ne bi da razbijem magiju, ali to su bile neke izolacione folije. Nije baš bilo lako to izvesti, kao kako to doradim. Kao, da li će jedan billboard išta da znači? Pa kao, da. Pa da, ako da. I bila je smiješna priča, možda će se neki Crnogorci urediti, ali neće, smiješno je, i sad je situacija aktualna. Da su oni bili u fazonu, daj, kad će da stigne billboard kod nas dole, ovo ne, ja sam bio u fazonu, pa kao, jel niste već svi bili u Beogradu i vidjeli? Kao, znaš, i oni kao, i onda smo dva stavili u Crnogoru, kao, a jedan je bio u Srbiji, tako da to je bilo cool. Bilo je svašta i u Sarajevu, stanice zamotane, dosta smo se igrali sa tim, jer smo shvatili da smo nagazili nešto dosta jako. Je li to najuspešnija kampanja ili ima neka uspešnija? Na Manču. Što si ti bio deo nje, da kažem? Pa, u novijoj istoriji, što bi rekli sada. Ovaj. Da. Pa da, da. Jest. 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 I dosta je donala tog brand imidža koji je trebao. Sad, šta, tog nekog avernesa, pažnje. Mm-hmm. Manč je bio jedno vreme u senci. Onako, bio je blago, džentlmenski, ali bio onako u nekoj, kao, znaš, fazi. Kao, mora to bolje. Mora onda zasija. Manč je preveliki brand. Manč je ozbiljna baš priča. Moraju svi to da skapiraju. Da. Mislim da smo s tim krenuli u stvari da radimo neke cool stvari s tim. E sad pričamo o tome šta ako se folija spadne, što, kako se to namešta. Ili ima nekih ideja koje su bile kao ono ekstra u glavi, a da na kraju nisu toliko dobro ispale? Pa da, ne mogu sad da ih setim. To je... Neki kampanja koji nisu uspeli, kako si ti znam da će uspjeti? Pa više imam primere iz Frikoma. Koliko god to slučalo, to sad bez veze. Ali na Manču ne baš. Mislim da smo prilično gurali, imao sam dosta podrške da uradimo prilično lude stvari. No, to sam bio u fazonu kao nešto zapišeš na papir i onda probaš da uradiš, no shvatiš da baš nije tako jednostavno ili da ljudi ne shvate. Ima tako nekih ideja koje su propale. Pa sad ne to radimo nečem, ne bi da otvaram previše, ali sad gledamo kako ćemo napravimo ogromnu kuglu da je postavimo negde kao instalaciju. Tako da, ne znam. Eto, ćemo to. Da, ali ovaj, ne mogu ničeg konkretno da se setim. Sad, aha, da kažemo, nije uspelo, ne zato što smo mi sad carevi odgurali smo sve, nego nemam konkretan primjer sad. A zato što u marketingu ti nije propast da ti nešto pukne, nego ti je propast da ljudi budu ravnodušni, da niko ne primeti. Onda zaboraviš te stvari. Zaboraviš na failover, samo ništa se nije desilo. Ti si uložio neki trud i neki ljudi su uložili neki trud i samo kao, njaka, Ništa. Aha. To je najveći. To je baš najveći bedak, jesno. Aha. Ali ovaj, pomenuo si jednu stvar koja je meni dosta interesantna. Pomenuo si saradnju sa svojom agencijom, brief, što je u stvari dokument kojim ljudi iz kompanije, ljudima iz agencija prezentuju šta je projekat, šta treba da se radi u suštini. Onako baš uprošćeno rečeno. Da li, ko u stvari pravi reklamu? Ili reklamu pravi marketinška agencija, ili brand manager, ili neko, ili produkcija, ili neko treći, ili u stvari možda najfair reći da je to jedna kokreacija. Kako ti gledaš taj proces? Pa u principu tako, kao kokreaciju. Tehnički snimaju je produkcija, animacijski studij, zavisnosti od prirode, koncept kako bih rekao u stvari, idejni koncept i sve vezano za kampanju, veliku ideju isporučuje agencija na osnovu briefa i svega što ovaj klijent daje. Ali mislim da je to neki svojevrsni ping-pong. Mislim da to dosta stvari se utiče. Mm-hmm. I znači. Mislim, ja sam takav brand manager, takav lik da se prilično mešam u neke stvari. Nekad skapiram da je to skroz debilno što sam pokušao da izguram, da nametnem. Onda se vratim, toliko sam naučio u ovom periodu. Ali jeste, to je baš zajednička priča. Mm. I tako i treba da bude. Mislim da je to važno partnerstvo između klijenta i agencije. Onako, i razumevanje, i kontinuitet
kao što je konzistencija, komuniciranje jednog brenda možda i najvažnije od svega. Da se jedna priča kroz vrijeme, ovaj, jedna poruka šalje, tako i ovo. Tako da, mislim da to na kraju sve klejmuje brend. Mm-hmm. Da nije bitan brand manager, da agencija ima svoje ciljevi. Da je brand bitan, je šef, svi rade za brand, zar ne? Ja to tako vidim i to je okej. Okay. To mi je skroz super u stvari. To je strava način razmišljanja, ali zanimljivo je to u procesu kad nastaju te reklame, gledam i kad mi nešto radimo. Svi misle kao ovo je moja bebica. Znaš, ljudi u agenciji koji rade, ovo je moja bebica, ovo sam ja smislio. Ljudi šire u agenciji koji samo rade u toj agenciji, ali ne rade na tom brendu. Ovo je naša bebica, naša agencija je kreativna, razumeš? Da. Onda ljudi u brendu, logično isto tako, pa vjerojatno isto tako u Jafi šire, svi su ponosni na neke velike uspehe. Ali u suštini brand je jedini, ono, ja mislim, kriterijum. Ako si uradio nešto za brand, svi smo zajedno dobro uradili. Ono. Tako je. Ali to je mnogo teško. Dok kod failova nije baš tako. Kod faila se nekako jasno iskristališ ko je. Onda znaš ko je kriv. Nije baš cool. Znaš, što bi da klejmuju nešto što je cool, a u stvari, znaš, i uspeh ima 100 majke, uvijek je bilo to. A u suštini kriv je onaj ko sedi najbliže vratima, znaš to? Ne. To smo pričali na početku, brate. Onaj ko sedi najbliže vratima, to ti je najlošija pozicija. U japanskom poslovnom. U japanskom poslovnom kulturi. Ali ja sam počastovan sad kao gost da sam ono... Onaj ko sedi najbliže vrata okrenut ka vratima, on je... Njega mogu sa leđa prvo da dohvata, a? Ne, tebe mogu sa leđa prvo dohvata. Pa mene sam i mislio kao da. Zato smo ja kao soprano, uvijek gledam ko ulazi, kako, šta. Da, nije to loše. Da li ti ideš na snimanje reklama? Okej, okay, sam si rekao 25%, 75%, ali da li prisustvuješ? Sve, uvijek, da. Kako ja sam onaj frik koji to, ne zato što ne vjerujem, nego zato što želim, znaš, pa izgleda jako zanimljivo, sad dosta različitih stvari ima, sad, kako bih rekao, dosta različitih tipova snimanja. Ovo sad koje smo imali je bilo prilično sumano, to više snimali smo neke stvari, možda, mislim, bilo je 5 dana, Šotra je neke serije snimio, vjerojatno za kraće. Tako da, i ceo taj proces, u stvari, objašnjavanja zašto mi ovo radimo i kako... Ne znam, zanimljiva su snimanja. Dosta se nauči, dosta se vidi. Moramo kratko samo, par puta smo pomenuli. Razlog što mi pominjemo često ovo novo što se desilo, Manč je pre nekih 7 dana, možda je malo više ima, tako, 7, izbacio novi film na svoje društvene mreže, to jest na YouTube kanal i Facebook. To je jedan film od neka nepuna 3 minuta, koji je u stvari taj projekat koji si ti već pomenuo par puta i za koji si rekao, koliko si rekao snimajućih dana da je trajalo snimanje? 5. Pet. Wow. E sad samo da približim ljudima, to nekom i ne zvuči kao nešto, ali reklame se generalno snimaju jedan dan, u nekim slučajima 2 dana zbog celih produkcijskih troškova, snimajućih dana, ekipe, tehnike, opreme, to je dosta skupa igračka i te produkcije onako znaju dosta love. Sad kad sam ja došao, ljudi znaju da sam nenormalan, ali sad su bili u fazonu, ok, kao dečko, stvarno si, pomaš. Ali nekako je sve to bilo preveliko i previše strava da je moralo tako da bude. Čak i u procesu bilo predloga kao ajde da optimizujem, ajde 3 dana, ajde 2 dana. Prosto to šta bi izgubili bilo previše. Rekli smo izgurat ćemo ovo ovako, optimizovat ćemo na drugim stvarima i vidjet ćemo kako će... Jer uvijek je ta igra kod nas. I promenila se industrija, svi bi željeli za manje da dobiju mnogo više. Skraćuju se rokovi, povećavaju se očekivanje, onako. Ali sad smo radili nešto što je baš u totalnoj kontri od dosta stvari. I dosta sam srećen kako je to ispalo. No. Ali ne bi sad da otvaram temu ako nije, ali da. 5 dana, koliko prilično zanimljivo. Znači, ja moram da kažem, ja sam bio fasciniran kad sam bio na prvim reklama, to je nerealno puno ljudi, lupam, desetine ljudi radi samo na osvjetljenju. Ti imaš osobu koja ceo dan samo tebi namješta kesu, pošto ja sam snimao za neke grickalice, i oni dođu samo ti namještaju kesu, to mu je posao za ceo dan. Imaš lika koji samo puni činijeski krikijen da se ljudi počastavljaju na pauzu. Znači, to je toliko ljudi i zato 5 dana stvari impresivno kad tamo bude ljudi. Koliko bude ljudi na kraju? Još je bilo 25 plus statista, dece, još i koliko komplikovan raditi s decom. Toliko... Šta se desi, glavni glumac ne dođe, šta onda? Pa ne bi to smjelo se desiti. Šta da se desi? Producentkinju, producente i kažeš, e, ovo, šta ćemo? Ono, aha. To ne bi smjelo. I dok od njega kući čupuje ga iz sobe, ono kao mora doći. Otprilike, da. Wow. Tako da... Je li bilo nekih problema za tih 5 dana? Moralo je biti nekih požara? Nije bilo problema, bilo je dosta smešnih i gotivnih scena. Mislim, samo snimanje kao takvo, sad već moram da uvedem nešto u priču, moram da uvedem da kada smo vidjeli šta sve to mora da bude, znali smo s kim to treba da radimo. Mm-hmm. I ajde pokušamo celog procesa, pa ćemo ajmo iz početka. Zato što prvi put kad smo vidjeli, bilo je fazonu ovu reklamu koju smo pominjali, kao šta ćemo sad radimo posle toga. Kao, ok, rastu očekivanja, ne možemo nešto ispod toga. I onako, bili smo u zonu, bit će to strava. I sad kad smo čuli taj koncept, kolika je u stvari to priča, nekako znali smo da moramo to baš tako da izguramo. I jeste isto bio snowball efekt, kao kad vidimo od sna, odakle smo krenuli, od vizije, od prvog sastanka do ove tačke,
puno je rasla ta lopta. Mislim, nismo baš dobili malu kuglicu, dobili smo već jednu ozbiljnu kuglicu. Jedan već ozbiljan scenario sa super stvarima koje je sadržao, ali svako je dalje u procesu dodao svoj deo i to je baš dosta značilo, kad viš kako ideja raste, koliko su stvari ljudi spremni da urade kada veruju u nešto. I to je meni bilo baš strava gledati. Kada smo slušali rediteljske eksplikacije, to je jedan deo kada generalna agencija napiše neke scenarije, šta ćemo snimati, kako. Mi, ako je igrani deo, čak i za animacijski, moramo imati neke reditelje koji će voditi taj proces direktora fotografije. I onda, kada smo čuli Raška Miljkovića, koji je potpuni ono, car, čovjek koji je razvalio na toj eksplikaciji, koji inače filmski reditelj, radio film Zlogonje, dečiji film, prvo smo znali da on to može da uradi, ali to nismo ni sumljali. Koliko je on lično sebe tu ugradio, čak je imena glavnih likova dao po svojoj sestri i Burazero. Mi imamo Arsena i Mašu celo vrijeme, mi nemamo neke klince. Mm-hmm. Tako da, kad smo sve to vidjeli koliko je njemu stalo i koliko je stvari unapredio, doprineo, oblikovao, bili smo u fazonu, to je čovjek za nas. Ja sam inače netaktičan i prilično reagujem impulsivno kada nešto osjetim da je strava. Ja sam odmah tada rekao kao to je to, ti si reditelj za nas, mi ovo radimo. Produkcija se držala glavu, kao ne radi se tako, ne možeš ti sada kažeš tako, moramo da čujemo druge. Mislim, što jeste, bilo bi korektno, ali je ovo ispalo baš strava. Znali smo s kim radimo i šta radimo. I eto, kada smo došli do tog snimanja i produkcije, imali smo mnogo sreće s kastom. Mislim, vidjet ćete sve one klince u spotu, vidjet ćete, mislim, možete pretpostaviti koliko je teško raditi sa decom, sa 20 dece, koji treba da budu raspoloženi 5 dana, koji se umore, koji se smore, koji imaju svoje neke interesovanja i zezanje na setu. Onako, ali Raško je bio taj pozitivni Branko Kockica koji ih je ono motivisao, zezo se s njima i strava. Tako da, celo snimanje je bilo baš vožnje. Ono, našli smo super lokacije, mislim, nadam se, delo je taj tako. Imali smo forum, morali smo uzeti ovu školu, Kralj Petar, zato što je to bila jedina škola od tih starih i gotivnih kroz koje je mogla kugla da izađe kroz prozor. Sada ovo imaju neke ograničenja, kao pa ne može, kao neke su bi odgovarali, ali jedina ova je morala biti. Ajde, pogledamo film, hoćete? Ajmo. Imaš telefon? Imam telefon. Ajde, poslao sam ti ja link ranije. Ajde. Da pogledamo, da prokomentarišemo, dosta pričamo o njemu. Mi ćemo inače u samoj montaži ubaciti kao overlay da mogu ljudi koji gledaju podcast da gledaju cool. Mi vidimo. Bilo bi cool da vide, dosta smo već udavili. Inače ima video već 400 nešto hiljada pregleda. Meni je to insane. Ja ne znam skoro da je neki... opet kaže, nije to reklama, nije fair reći kako imaju druge reklame pregleda, ovaj ima 400.000, ipak je to film, malo drugačiji pristup celoj stvari, ali pa da, i reklama na neki način. Pa jeste, neki mini brendirani film koji priča svoju priču i dosta je drugačiji. Mislim, drugačije su mu ambicije od ostalih da reklama. Da nosite ovaj stalak, Sića, ako želiš. U, nice. Znaš koliko sam profi. Sad ti ne više čaše, ali... Sklonit ćemo. Ne. Pusti ga kad god si spreman. Spreman. Play. Mislim da je ova raketa kod nas, ali... Da, sve igračke sam podelio po svima, ono, baš sad svima i nešto odmančao. Ovdje mene kupio ovaj mali glavni lik, s ovim izrazom lica. Mali Rale je pravi mali princ, tako da on je u životu to i ona još je... Jel to ta škola, da? Jest. Inače, Vlada Buli... Ja mislim će biti ozbiljan glumac, već jeste, ozbiljan je car, dečko, stvarno. Koliko ima godina od prilike? Pa mislim da je neka gimnazija, prva, druga, sad, ne znam, ono, ovaj... I oni Rale su isto napravili neku ozbiljnu su se povezali na snimanju, bila je super zajebancija. I jedno smo snimili onu scenu kada je kao napeta scena, kada on... Da, sad ćemo već vidjeti. On ima kreativnih fora, stvarno. Da. Znači nije ono samo kao snimljeno, kadar za kadrom, nego baš... Mali oca, inače, bog. Ova scena je tako ispala i bili smo zvonu ovo morao ući u kat. To je kad to... mu izletavam iz ruku, da? Da, to se sve slučajno desilo, ono i... Dosta ima lera onako film, dosta nekih stvari koje treba malo da ostavimo ljudima da skopiraju. Ja mislim da bismo nas trojice imali različito tumačenje sad kad bismo... Evo je scena. Ovdje se Rale toliko smeja, Vlad. Kao, bili smo Rale, molim te, brate, 15. put. Samo iskuliraj da snimimo i da idemo dalje. Strava. Da, Mostar. Bilo je još puno kadrova koje nije ušlo, čak ne verovali. Ili da, što bi rekli. Da. Moja miljena scena ide sada. To je, sad ćemo reći, ovo. Ovo je meni iz nekog razloga toliko bilo moćno. Kad oni slome saksiju, kao. Da, brate, dešavaju se sranje, razumeš? Da. Downer.
Meni inače ovaj analogni retro robot koji je u uglu i kog nikog neće vidjeti mi je potpuno omiljen. Gdje smo znali, zašto nema više ovog robota? Mnogo je gotivan, ali ono. Ovdje su svi iskomentarisali kao Harry Potter vibes. Ona, što je baš cool. Da. I jeste. Dobar omaž, da. I strava mi je što kugla izgleda tako isprebijano, nije savršeno. Da, da. Marshmallow, priča za sebe. Damn. Da, ja sam gledao jedno 78 puta i dalje mi je cool, nemam pojma. Ne. Isto. Da, meni je omiljen kadar kada uzme onu početnu kuglu i baci u vis i onako stoji među ostalim planetama. Da, i onda tu tačno vidiš onako mali princ to je. Vidiš viziju koja se nazire i vidiš taj put ono dečaka. U stvari je cijela priča o dečačkim snovima, što je fenomenalno. Mm. I ja sam deo mojih projektova ovdje i onako, Burek je napisao fenomenalne stvari o tome i baš onako. Tako da... Ima sad dosta već tekstova na internetu u ovom filmu i ljudi su je toliko ih je okinulo na totalno različite ono ideje, razmišljanja. Baš nemaš dva ista teksta, ono, svaki je potpuno jedinstven. Barom što sam ja čitao. Što je potpuno fenomenalno. To je kao knjigu neku koju svako tumači projektu na svoj način. Tako da, da, mislim da možemo baš da budemo zadovoljni s tim što smo uradili. Da je to kao okej. Okay. Ali koliko ovo nema logike što ste vi uradili? Sad ću ti kažem zašto. Ovo je dobro uvod u priču. Ne, ali bukvalno ti snimiš film od 3 minuta. Znači ti kao brand manager, čak i ja iz agencije koja se ne bavi tradicionalnim medijima toliko znam da 3 minuta ne možeš da pustiš na TV-u. Snimao si 5 dana to. Znači 5 dana filmske produkcije, bukvalno ono, 100 ljudi na svijetu, ne znam koliko. I kao, i ti dalje snimiš taj film. Kako to prodaš, kako se odlučiš za to? To je previše rizično, barem ja mislim. Moram priznati, teško. Mislim, teško, ali vredi. Od početka se vidjela, ono što sam rekao, veličina te ideje. Kao, ljudi, ovo će biti strava, molim vas da mi verujete. Znači, ovo će biti nešto najbolje što smo do sada uradili. I onda... Tako, ono, ne znam, korak po korak to se rola, dođemo od tog nivoa kada svi ljudi to skapiraju i kažu ok, ali moram pisati od početka je bilo tako. Sad ovo je, znam da je na samom početku ova kampanja, da se već smatra da je uspešna? Pa teško da li su svi zadovoljni? Znaš kako, bit će sigurno nekim brand parametrima primećenosti i to i tim nekim metrikama će to biti super. Mislim da bi bilo ok, ovo je nekako je brand statement i zalog za budućnost, ovo je nekako baš strava što smo radili. Na dugi staza sigurno. Pa da imamo i neke, ne samo prodane efekte, to zvuči onako, kako bih rekao, prilično ono, nisko kad kažeš kao ja, sad samo da se proda. Ali prosto to je jedna od svrha svega što radimo. Vidjet ćemo. Tek će da se pokaže koliko u stvari ovo ima smisla ili nema. Ja duboko verujem da uskoro puštamo kampanju u regionu i očekujemo ono, mislim, cool stvari onako. Mislim, probali smo da radimo stvari nekim stvarno super vrednostima. Nismo stigli da pričamo toliko o pozicioniranju malog princa, zašto mali princ. A kako vezimo i stvarno mali princ i mač? To je baš dobra tema sada pokrenemo. Pa da. Kad smo radili taj neki brand positioning dokument, što sam rekao, mislim da je to najvažnije da svaki brand manager uradi ako može, koliko god bolje može, ali što to bolje uradi sve će dalje biti, što proizilazi i ističe iz toga, sve brand strategije, sve kampanje, bile one strateške, taktičke. Probaj da objasniš kako izgleda taj dokument, jer mislim da dosta ljudi ne može da zamisli. Pa da, prilično je, nije ni bitno kako izgleda, mislim, mi smo ga radili po nekom brand keyu gde je osnovi kao lična karta, možete zamisliti kao ličnu kartu brenda, gde stoji njegova suština, taj neki essence. Probat ću što manje, ali ja kao i ti koristim dosta engleskih reči. Gotovo je, taj brod je otplovio. Da, sad nek ide tako, ono. Stoje i ti uvidi koje smo vidjeli, te neke univerzalne istine o brendu, njegove vrednosti, njegov karakter, neki arhetip. Dosta se služimo sa arhetipima u marketingu koji nam pomažu da identifikujemo neke stvari. Brand kao da je neka osoba, ima neke svoje, svoje vrednosti, svoje stavove, svašta. I onda, Marshmallow je definitivno u nekom tom innocent porodici, to neko nevinašce, to jeste ono u svojoj suštini, sa nekim obrisima deteta, sanjara i tako dalje. Ali mali princ kao jedan princ, jedan fenomenalni dečak iz pop kulture je dosta značio. Prvo, internet treba da nam služi kao naši neki interni kompas i neka naša savest. Čak nije trebao ovoliko da izađe koliko je izašao u tom prvom trenutku, ali je, ja mislim, opet trebalo i dobro je što se desilo sve ovako. Dobro je što je on toliko... Šta god da radite, what would mali princ do? Pa ima i toga. Tako da, on je isto nežan, Krk, dečak iz svemira, prilično je
prilično je to jedna široka i priča univerzalna i vezana za ciljnu grupu. Mi uvijek pričamo o tim ciljnim grupama. Mislim, uglavnom svedemo demografiju koja nema puno smisla, mnogo su važne neke psihografske stvari, ali kad uzmemo da nas jedu i klinci i stariji, mi želimo to sve. On je stvari bajka za odrasle i za decu, ispričana tim nekim jezikom. Ono što najvažnije, mislim da on pruža neke vrednosti koje smo onako prilično zaboravili u savremenom svetu u kojem živimo. I onako, možda iz te kontre svega da ponudiš nešto drugačije od ove neke agresivnosti, tipičnosti, nekog mediokritetstva u kojem se neke stvari nalaze, ne bih sada da pričam da je sve, ima super primjera i stvari koje se rade. Mislim da je baš prijatelj ljudima i veze sa pop kulturom i te neke baš inocent stvari, nežne, iskrene, na tom nekom nivou dečačkih snova i projekcije, ali super je da se neki ćale, neki ja ovako identifikuje, kaže ja kad sam bio klinac, zaboravio sam, postao sam možda mnogo drugačija osoba, možda bi trebalo da nešto vratim od toga. Možda treba da uzmem neke stare, ne znam, filmove, stari osjećaj, kad sam prvi put čuo Šalac svile, kad sam prvi put, ne znam, pročito Fantea, to su neke stvari koje nam onako, mislim da nam trebaju. I mislim zanimljivo da je. Toga... Jel misliš da može jedan kratki film kao ovaj da inspiriš nekoga da stvarno napravi neku promjenu u životu, koliko god ona mala bila? Pa mislim, zvuči pretenciozno, ali da, advertising ja vjerujem da može biti umetnost. Mislim, da može i treba, jeste on neki možda retardirani rođak umetnosti, koji ima puno nekih zadataka i uloga, a nema baš toliko mogućnosti, puno ima tu nekih kompromisa, tako da koji mogu da budu ograničavajući, ali ja vjerujem da. Mislim, film, reklame pričaju priče, filmovi pričaju priče, ne razlikuje se to puno. Ja mogu da kažem da je meni inspirisalo ovako iz ličnog iskustva. Kad sam gledao film, on se počeo više da razmišljam o tome i cijela ta kao snovi iz detinjstva. Ja inače tako planiram šta ću da snijam i sad hoću da pokrenem kao cijelu priču, kao stvari koje sam htio da radim kao dete, a nikad nisam uradio. Najveća glupost je ono kao da budem džubretar, to pola klinjaca žele da budu što voziš se na kamionu. Tako to nikada nisam ostvario. Ali to uopšte nije glupost, to je bukvalno baš čest san male djece. Znam. I kao ja to nikad nisam probao, a toliko dugo sam to hteo. Tako da meni inspirisalo, ja ću sigurno da uradim nešto zbog te reklame. Carski. Na neki način. Iskreno strava. Ali ovo što si pomenuo, da li je advertising umetnost, ja nisam što strog prema advertisingu toliko, ja mislim da advertising vrlo često može biti umetnost. Samo je problem u tome što ne treba mešati neke stvari. Jedno me Sonja, baš naša koleginica, rekla. Advertising ne može biti umetno zato što uvek ima zadnje namere. Ona je htjela da kaže, uvek je cilj advertisinga da se proda neki proizvod. Ja mislim da to ne mora da bude. Ja isto mislim da je to pomalo usko gledanje na celu stvar. Na kraju dana, svaka reklama, ovaj film o kojem smo sad pričali, priča neku priču. Šta će biti ta priča, ti možeš da odlučiš, ti si čovjek koji stoji za toga, to jest veliki broj ljudi. Ta priča može biti, neke reklame su stvarno evidentno promijenile na neki način svijet i društvo u kojem živimo. Meni pada na pamet dosta reklama koje su stvarno obeležile društvo i za koje ne možeš da kažeš imali neku zadnju namjer, nego su stvarno pomerile stvari unapred. Mislim, kroz čitavu istoriju advertisinga, mnogi veliki brendovi su imali takve reklame, pa i Nike u skorije vrijeme s onim Kapernikom. Da. Fudbalerom. Pa onda Coca-Cola 80-ih sa onim prvim spotom sa različitim, gde su imali ljude različitih rasa i tako dalje. To čak deluje kao nešto, ali u tom kontekstu je to baš bilo mnogo. Jeste, kako nije, mislim, bukvalno je obeležilo. Da, i ovo kao radi pravo stvari, iako znači to da žrtvuješ sve. Da, ako proizvodimo toliko emotivnu neku reakciju naboj i zašto i te forme ne bi menjale svet na bolje. Mislim, jeste to sad onako malo zvuči sanjarski, ali zašto ne? Mislim da imamo dosta moći kao industrija, treba da prihvatimo i sve odgovornosti i uloge da radimo neke stvari koje su dobre. I mislim da će nas sve više čak i društvo terati i da je to dobro, da je to pozitivan smjer kretanja. Ali ono što mene najviše brine, ja gledam sve svetske trendove i sad u svijetu imaš mnogo tih, taj trend se zove kao woke brands, kao woke, kao probuđen. No. Brendovi koji su kao... Svesni. Ali nije svesni, nego oni uzmu neko goruće pitanje, neki aktuelni konflikt i zauzmu stranu. Znači, nije to kao društveno odgovorna kampanja, ti kao ja ću da pomognem deci koji bez staranja, to je kao logično, svi se slažemo da treba pomoći deci i to je kao jasna stvar, znači ti činiš neko dobro djelo. Ovo je bukvalno gorući problem, aktuelan i ti zauzmeš stranu. Pazi koliko je to, mislim, razumeš, i Nike je to u suštini uradio također. To je baš ono jako hrabro i ima veliku ulogu u društvu. Međutim, ja to ne vidim kod nas, iskreno rečeno. Ne postoji ni ta hrabrost, čak ni taj društveni kontekst, prosto ne.
Mislim, kod I dalje, znaš, izađe neki post nekog brenda, malo se zaigra neke, obično je digital, zaigra se neki brend, pa objavi nešto provokativno. Ako krenu negativni komentari, ako krenu negativni PR, taj post će vjerojatno biti uklonjen. Sigurno. Da. A to je onako baš, za mene, na neki način pokazuje možda neki stanje, nekakvog razvoja našeg tržišta. Barem se meni tako čini. Da, ali mislim da možemo i da treba da budemo bolji, ali se slažem s tim. To je, između ostalog je problem, taj komfor i sigurnost najviše sa strane klijenata koji ne želi to, prosto ne želi svog mehura, svog da ide dalje. Ali treba proceniti koji su rezultati ako radiš sve safe i kao po nekoj navici. Mislim da to ne daje rezultate. Ako to biznis preispita, mislim da neće daleko doći. Jel znam neki primjer nekog brenda koji je rizikovao i onda našeg brenda koji je rizikovao u komunikaciji, slupao se i propao? Pa ne baš. A meni je to nevjerojatno, ne znam ni ja. Da, zašto bi se onda toliko plašili sve? A svi smo u grču, bukvalno smo svi kao. Reći će ljudi da smo htjeli da kažemo ovo ili ono. Nemoj, bolje mi da ne ulazimo u tu temu, to je još sveže. Zanimljivo. Ok, imam jedno pitanje za vas i mislim da je zanimljivo jako što tu imamo Sića koji ok radi u advertisingu, ali je prvenstveno jedan kreator, youtuber, filmadžija na neki način. Ti si čovjek snimio preko 1000 filmova u životu. Koliko? 1250 već. Videa, šta god da su 1250, razumeš. Tu si ti koji ono, ok, baviš se marketingom, ali opet ti se biznis strani, radiš za toliko poznat brand. Ja kao neko iz agencije, ali prvenstveno fokusiran na digital, to jest mene najviše interesuje ta tema šta su digitalni mediji i društvene mreže uradili tradicionalnim medijima. I pazi sad ovu situaciju. Munch Mellow je snimio film koji je originalno zamišljen da se distribuira na digitalnim kanalima, a koji okay, je TVC friendly, znači prijateljski nastrojen prema televizijskom formatu, jer može da se podeli na tri dela pa da ide kao nekim flightovima na televiziji. E sad, tebi on nije toliko mind blown, ali mi dolazimo iz jednog sveta u kojem 10 godina i više je uvek se radilo na isti način. Ovo je način. Da. Snimi se TV reklama, pošalji svima TV reklamu, pravi billboard od TV reklame, pravi tako, neke postove za Facebook, napravi nešto. A to je totalno nešto. Kao usputno, kao radi reda će biti nešto još. Da. Ali sve izlazi iz tradicionalnog medija, tog mass medija, televizije. Da. I sad, bum, odjednom kao, mislim da ljudi nisu ni primetili, čoveče, brendovi rade komunikaciju, reklame, šta god. I kreću iz social medije, kreću iz interneta, iz digitala, pa rešit ćemo TV. TV je bio kompromis ovdje, bili smo zvonili, ok, TV je dalje jako važan utjecaj na mediji, kako ćemo mi ovo, kao nemam pojma, ali mi moramo snimati ovo sve. Pa ćemo nešto katovati neke cjeline koje koliko toliko imaju smisla, kapiram da imaju, tako da. A si konta u tom trenutku koliko je to weird, ono? Da. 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 I na početku tog procesa sam bio u fazonu, čovječe, šta mi ovo radimo i dokle ćemo... Prvi dan snimali sam bio u fazonu, jebote, mi stvarno ćemo snimati, stvarno smo došli i hoćemo da uradimo. Baš je bilo cool to. Tako da, da, ali se više to sve isto desilo, nekako je ideja bila takva koja je to zahtijevala, kad smo skapirali da je to, kao to, neka ide iz toga sve što treba da ide. A bit će puno stvari, mislim, jeste film flagship, ali bit će još tu nekih razreda. Dobro, i spin-offova kampanje. Mm-hmm. Da. Filmom kreće, ali u suštini, ako ja dobro razumem, nekakva cijela godina Munch Mellowa će biti obeležena ovim filmom kojim je sve krenulo na neki način. Nadam se da da. Možda i mnogo više, ali godina svakako. To je ono što ja mislim da ljudi ne kapiraju. Ne postoji ni jedna reklama kao u vakumu, sad izbacimo reklamu pa ćemo ponovo reklamu. Nego na neki način sve što brand radi je neki nastavak priče. I samo se gradi ta priča, opet snowballuje cijela ta priča. Tako je. Na taj neki način. Znam da je pozanimljiva ta priča u vezi s tim kako si ti imao baš jako mišljenje o tome kako treba izgleda muzika za ovaj film. I muzika je baš važan deo filma. Da. Ja iskreno mislim da bez ove muzike da ovo ne bi bilo ni blizu. Naravno, ne znamo kako bi bilo, šta bi bilo kad bi bilo. Ali opet, tu je dosta radila moja subjektivna ta neka strana i moja lična neka preferencija. Sad mi iz ove pozicije nije žao, zato što to deluje vrlo neprofesionalno, sad kažem neko. Šta ti tu imaš kao da se mešaš ovo ono. Bilo je dosta nekih nesuglasica na početku, mislim nesuglasica, neslaganja, mišljenja šta to treba da bude i kako treba da bude. Mislim da ljudi i dalje ne znaju ko je kralj Čačka i koliko je to veliki i ozbiljan umetnik, kakve on stvari pravi, kakav je to stvari pesnik smisla. Ja moram kažem da on, mislim, moj heroj sad to deluje sad sve previše, ali prosto moram da kažem da budem pošten kakav je moj odnos i kako ja to vidim. I njegova pesma Zemlja snova i taj album koja je naslovna numera je meni dosta značila i u početku sam mislio da to može biti samo neki reper za nešto, te neke dreamy atmosfere i te neke stvari tih dečačkih snova i te neke retro priče i opet nekih starih vrednosti koje su potpuno sad marginalizovane, sad ne bi opet da se vraćam u kožu starca Foče i mojih vremena, ali prosto je to tako kako jeste. I onda, onako,
kako je proces tekao, shvatali smo koliko to u stvari treba da bude tako. Mm-hmm. I na kraju, Zemlja snova je inspirisana starim crtačem, to je isto jedna interesantna stvar. To je američki crtač iz 36. Sad zamislite to, wow. Koji je kod nas bio aktualan 80-ih, 90-ih. Ima onaj line u Močiću, to je dvoje sirotana koji idu u Zemlju snova. Onako, prilično lepa simbolika sa svim ovim. Ne, u Močiću? Au, jebote. To je, matori smo, brate, EPP, mi znamo šta je, brate. Znaš, ono. Ti ne znaš čak Čkaljat, Titor i ovo, Mića Orlović, Prizma, ti si mlađi. Ono. Dobro, to je sad već, ono. Da, vintage, ali da. Tako da, to je isto jako, jako lep player i super simbol. Kažem, neka pogledaju crtač, verujem da se stariji sećaju i da je to bilo deo našeg detinjstva. Mnogo je strašan taj crtač. I mislim da čak podsvesno radi ljudi kad čuju prve taktove njegove sobe i njegovog sna, da nesvesno znaju da je to, trigiraju im ovim starijima. Tako da, to je sve lepa simbolika i naravno Nemanja Musurović koji je bio kompozitor, sad to zvuči sve komplikovano, ali nije, sve to su umetnici koji su mnogo doprinjeli ovome, sa njegovom ekipom koji je i tu pesmu prilagodio ovoj formi i puno autorskih stvari dodao. Tako da, ono, ozbiljna ekipa, mnogo sam srećan sad kad se okrenim i vidim šta smo se uradili, baš sam srećan. Kako je reagovao Kralj Čačka kad ste mu rekli da ćete koristiti muziku? Kako, u stvari, da se to uopšte komunicira na taj način? Da, komuniciralo se, on mislim, složio se, bilo mu je cool, ali on je čovjek jedan potpuno ono slikar, umetnik koji drugačija, mislim, principa. On je baš s drugog sveta, baš nevjerovatan lik. I to je baš strava što je tako. I onako, on se složio, bilo mu je gotivno, predstavili smo mu ideju, to je bio ceo pitch za njega, da ga imamo, pošto je to bila i moja velika želja, mislim da je dobro što je tako ispalo. Tako da, eto, na kraju ispalo ovo, muzika stvarno mnogo znači ovome. Mislim, da, definitivno je obeležila. Ali ono kako išlo, svi smo se više slagali da je to. Nisam kao poenta ja sam bio u pravu, nego prosto tako se desilo da ispadne ovako, ne znam. Mislim da to nije ni bilo ni u mojim rukama. Trebalo je tako da bude. Šta još nije bilo u tvojim rukama u smislu, jel znaš neke momente u snimanju reklame gde si baš ono prepustio kreativnu kontrolu, gde si ono, jel se sjetiš nekih momenta gde si se kao malo bio dvoumio da li je nešto dobra ideja ili nije? Nikad nisam imao dilemu oko glavne stvari. Mm-hmm. Znao sam da je to baš veliko i da je to strava. Da u stvari šta je kreativnost? Da napraviš nišćega iz nečeg običnog, nešto neobično, nešto veliko. Znao sam da imamo veliku stvar, bukvalno veliku stvar. Da. Mislim, tako da ja inače imam poverenja i mnogo volim kreativce i ljude s kojima radim i puštam ih jer znam da to poverenje se uvijek opravda i to je njima dodatno nekako ih to loži i sve to je tako. Zvuči kao cveće u proljeće, ali stvarno pokušavam tako da radim. I da budem fair i da puštam ljude. Znam da budem freak, dosta sam naporan lik za neke stvari, ali isto tako znam kad čujem neke argumente da se odmaknem, kažem, brate, to je to, ono, debilan mi je bio predlog skroz, nećemo tako, ono, radimo tako što htjeli. Tako da, nije ništa bilo teško. Šta je najveća razlika u finalnom proizvodu u videu koji smo sad gledali u odnosu na tvoju maštu, kako si ti zamišljao da će izgledati? U čemu se najviše razlikuje? Teško je reći. Jel imaš nešto tako? Ne. Ja mogu ti kažem šta je moj utisak, jer ja sam bio na početku kad smo čuli prezentaciju, znači bukvalno scenario, storyboard i tako dalje. Ja sam zamislio, iz nekog razloga sam ja učitao da je taj film jako tužan i onako zamislio sam da je jako moody, da je onako... ne znam što sam ušao. Da je mnogo više setan i da te gane nego što je ovaj. Da. A onda je došao ovaj film koji je mnogo optimističniji, ali mene, nije me skroz napustilo to moje, ono što sam imao, tako da me strašno pokosio film kad sam ga vidio. Baš mi je bilo ono teško. Da, pa imate neke filmske low pointe i koji su tu zbog priče, tako da... Ja ne mogu kažem da sam nešto puno zamišljao, ali nadu se će ispati ovako nešto. Prosto. Najviše je bila frka za kast dece, to je bio pakao. Bio sam sposobno, će nam biti dovoljno mjesec i po dana da izaberemo decu. Ljudi su bili kao, brate, naravno će biti iskulirani, kao, znaš. Dovedite svu decu Srbije. Da, ali bilo je svašta na snimanju. Zezali smo Anu producentkinju da će da ide u Tvorza, ono, ljudi koji slušaju, kao pravimo ono. Kao, jeli, bila je ta kugla od 3-3,5 metra i još je bila na nekoj platformi koja je 4,5 metra. I mali Rale koji je totalni car, koji je ono zvrk koji je stalno se vrteo i nimo mira, kao jao, ja bi da skočim s kugle, ja bi ono kuće navali. Mi kao, Rale, nemoj, molim te. Ići će Ana u zatvor, sigurno, ono, a ona kao, samo da se završi ovaj dan, da ono, bude sve okej. Okay. Tako da, u stvari je bilo super snimanje. U stvari sa Raškom i sa Mikšom koji je bio direktor fotografije, ljudi koji su baš bogovi, koji su mnogo doprinili ovome. Onako, bilo baš dobro, baš je bila vožnja. I naravno bio sam svakog trenutka sve vremena, svim danima, tako da nemam pojma. Ne bi to propustio ni za što. Se kao jedna mala porodica. Uvijek posle tih snimanja se ljudi osjećaju kao da su prošli zajedno ono pakao života. Intenzivno, ja. Da. Dobro, udahnite duboko, odmorite malo, hoću da vas uvedem u jednu stvar koju smo malo načeli.
A to je, nisi ti slučajno tu danas, u smislu, ok, Manč video izašao nedavno, sveža je tema, hteli smo popričamo o tome, stvarno, brate, retko se kod nas dešavaju ovakve stvari, treba obeležiti, a pogodilo se da je Super Bowl nedavno bio. Ali nije sad poenta Super Bowl toliko, nego je poenta kako izgledaju, u Super Bowl te uvek natara da se zamisliš kako izgledaju današnje reklame. I ja imam jednu teoriju, ali sam htio vas da pitam, onako, ukratko, Jel imate utisak da se razlikuju današnje reklame od onih nekih starih koje smo pominjali? U čemu je glavna razlika, po vašem mišljenju? Pa, dosta je teško reći. Mislim, možda vidiš neke pointe u kojim se razlikuju. Pa, ranije je bilo sve nekako više jednostrano. Bilo je mnogo lakše. Onako. Ranije je bilo sve, onako, bilo je možda više nekog bullshita. Moglo je, imala je ta naša industrija neki glamur. Imala je nekako, sad je onako sve, mislim, konkretnije. Sve onako... Nemam baš neki spektakularan stav o tome. Mislim, ne znam. Možda je do ljudi, zato što ljudi sada svi već znaju šta je reklama. Mnogo je teže da kažemo ono, da ti sam kažeš, ej, ovo je produkt i to je to, idi kupi ga. Jer ih ima i više produkta, pre bilo jednostavnije, bilo manje stvari da biraš. Sad svi se bore i svi su eksperti, i onda automatski sve je previše i onda tako neke jednostavnije stvari, kao što je onaj billboard, ti stvari privlače pažnju totalno suprotno od svega. Jer nema 50 informacija i vidi, ovo je najbolje, najsuper, mega cool. I onda ljudi već kad vide... Da, to davno ne radi naši proizvod. Da, kada vidiš ono super, mega cool, 99,99%, onda si pa, to sam već vidio milion puta. Da. 9 od 10 zubara kažu da je ovo savršen proizvod. Osti, ali šta kaže 10? I mene to interesuje. Da, bro, da, to te... E, ali ranije nisu mogli da pitaju, sad mogu da pitaju. Mislim, to je dosta teža igra sad. Ono. Mnogo je onako, dvosmerna je kao. Ranije je bilo kao, i to što kažeš, bio je TV, mi kažemo nešto. Ovaj neće na novinama lik da napiše što je vidio neki oglas, nešto što mu... Sad je na digitalu dosta se promenilo onako. I te difuzije ideje, to jest prilagođavanje svaki kanal digitala, te velike ideje, to uopšte nije lako da se uradi kako treba. A jako je važno. I da u stvari mazdamo tu pažnju koju hoćemo i koja nam treba, isto je baš teško. I ja mislim da još imam veliki problem. Kad su reklame, svi izvede telefon na TV-u. To je isto velika tema. I premotavaju reklame, imaju ad blokere i sve to. Da. Zbog toga mislim da mi treba da pričamo neke priče koje su važne ljudima, koje ne smaraju, koje ne spamuju, koje nisu klasične reklame. Mislim da reklame treba prestati da budu reklame, da bi bile cool. Ono. Treba postanu nešto više. I nešto značajnije, nešto iskrenije, nešto sa širim nekim smislom, a ne samo e, tebra, volim ti ja nešto, pa sad, eto, to tako ne. Moj glavni utisak je, ja isto mislim da reklame moraju da prestanu da budu reklame i namjerno sam iskoristio taj izraz za koji mislim da je onako, da, baš staromodan. Ali današnje reklame i današnje kampanje, meni se čini glavni moj utisak je da su postale meta oglašavanje. U smislu, to više čak nije ni oglašavanje proizvoda, nego oglašavanje oglašavanja. I podrazumevaju da ti znaš mnogo, da imaš informacija, i referenci da bi uopšte skapirao. To i Super Bowl ove godine me apsolutno uverio u to. Znači, sve reklame koje su, ono, ostavili utisak, su ono, funkcionišu samo ako imaš ozbiljan društveni kontekst. Ako ono, baš kapiraš iz koje priče ona dolazi. Tako je. Jeste pogledali neku Super Bowl reklamu? Ja sam pogledao, ali sad mi smo onako profi deformisani, pa ja mogu da ukačem neke stvari koje vratno normalno čovjek ni neće, ni ne želi, ni tim daje šansu. Meni je Google-ovo super, Google-ova Loreta mi je super, ne samo što je emotivno, nego mislim da je proglašena za najefikasniju, mislim da je Džamić nešto podelio, čet sam neki kratak članak, da je na brand metrikama nekim stvarima namera. To je sa Google asistentom, ona reklama. A jesi video za Alexu? Ne. Znači, faktički su išli, ovo sad ljudi koji ne znaju, ostavit ćemo linkove u opisu za obe reklame. E, možeš. Znači, dve reklame za isti proizvod. Google je izašao sa reklamom za Google Assistant, a Amazon za Alexu, to je isto, Artificial Intelligence Assistant. Ali toliko dva različita pristupa. Yes. Sad Google, pa nastavi sad, šta si krenuo za Loretu? Pa ne, baš je jako, baš je emotivno, baš je to što treba da bude. Mislim, baš ostavlja utisak koji treba da ostavlja. I da. Malo isti, ja nekako Super Bowl mi je zezanje, humor. I to je opet radio, i Doritos, Snickers je prilično pokido. Meni je to sve cool, tako da onako, mi je tipičan Super Bowl. Ja sam to komentarisao zato što... sve kompanije su uložile nerealno velike budžete i sve izgleda wow, mega, a Google šta ono chat je ubacio, bukvalno slike, crno-bele, još loš kvalitet, otišli su totalno suprotno i zato se meni čak ta reklama ali gađaju nešto, mislim da ljudi treba da se identifikuju na nekom nivou i da se poistovete s tom reklamom, da bi se nešto desilo u nama, što je cilj naš, mislim. Uzimam jedan proizvod koji je baš tehnološki i baš onako, ti možeš
bukvalno samo da se baviš tom tehnologijom, da pričaš sat vremena i reći ćeš novih stvari sat vremena. I oni su uzeli tu tehnološku inovaciju i rekli su, ma ne, ne, uopšte to nije bitno. Uopšte nije bitno kako ovo funkcioniše, bitno je samo koja je emotivna vrednost koju možete donesti u život. I to je u stvari baš moćno. To je stvarno ono što si ti rekao, to nije reklama, to je kao šta ovo može da uradi za tebe, ono, kako može da ti promeni život i van konteksta korišćenja proizvoda. U stvari stavlja vrednost na sve te stvari koje su sećanje, uspomene zajedničke i tako dalje. A s druge strane, Alexa izašla s reklamom, to je ova sa ovom Ellen voditeljkom. Da. Kao, pitam se, kao počne reklama, ona kaže, pitam se šta su ljudi radili pre Alexe. I onda kreću segmenti iz najranije istorije, ne znam. Da. A ona, tipa 20. vek Engleska, 16. vek, ovo ono, francuski dvor, lupam sad, nisam siguran. I onda se sprdaju da u stvari su Alexa manje više bili ljudi, znaš, tipa kraljica na dvoru i zove svoju dvorsku ludu kao Alexa i ispriča mi vic. I smešno je, mislim, ali isti proizvod, ali opet skroz neki drugačiji pristup. Ovaj. Baš smo ovdje komentarisali. Ali reklama koja je ostavila na mene najjači utisak, dve, u stvari. Jedna je za Jeep sa Bill Murrayem. Da, Dan Vrmata strana. I to je baš primjer za reklamu koja igra na nostalgiju i na predznanje. Znači, da, na primjer, da li si gledao Dan Vrmata? Ja nisam razumio tu reklamu. E, da, to je to. Znači, reklama je zasnovana na tom filmu, legendarnom filmu Dan Vrmata. Koncept filma je baš jednostavan. Lik se svaki dan budi u istom danu svog života. To je to. Znači svaki put on svaki dan živi isti dan svog života. I svi ljudi rade sve isto. Šta je cool reklama. A okej. Okay. Kako ćeš? Ali moraš to da znaš. Ali kao šta je s ljudima koji ne znaju? Pritom Dan Vrmata je film iz 90-ih. Da. Posebno mlađi teško to znaju. Ako moraš reklamu da objašnjavaš ko vic, malo je to bez veze. Kao je kapiraš, ovdje sam te ovo, viš kako je to cool. Pa kao ne, brate. Meni je dobar MC Hammer. Mislim, jako mi je smešan, jako je kratak, jako je u glavu. I kao, brate, Ken Tarzis, baš mi je cool bilo. To mi je bilo osuženje, ali okej, opet. A znaš o kojoj reklami se najviše možda i pričam? Ne. Za Peanut, ona. Jeste pogledali ja, to? Ja, da, kad se on pusti, kao... Jako je smiješno. Aj, pusti tu reklamu, već? Jako je smiješno. Ali imam baš razlog što to hoću da prokomentaš. Mene podsjeća na Baby Groota, podsjeća me na stvari. Aha, podsjeća, naravno. Da. Ovo, pusti, molim te, a objasnit ću vam, neće vam ništa možda biti jasno. Pusti samo iz početka, please. Ja sam isto gledao bez predznanja. Jel znaš šta je priča? Ne. Ajde, sad ću ti ispričati. I tebi i svim našim vernim gledaocima ispred malih ekrana. Ne, tu Wesley Snipes sam se istripao. Šta? Je tu Wesley Snipes ili je u drugoj nekoj Wesley? Nije, mislim da nije. Mr. Peanut, he spent his life bringing people together. Yes. I know he'd be happy that we are all together now. Yeah. What is happening? What is that? Is that a baby nut? Just kidding. I'm back. Do jaja. E, sad. Wow. Ali zašto je ovo do jaja u stvari? Mislim, mali Baby Yoda, mislim, baš u tome, da. Baby Yoda, Baby Groot, ali u stvari je luda priča. Mr. Peanut je jedan od najstarijih brand ambasadora, maskota brenda u istoriji. Znači, taj Mr. Peanut, on ovako ima, ne izgleda tako, njegova je sahrana. Da, gospodin. On je onako, on ima štap, veliki polucilindar, monokl. I on je u stvari kao simbol počeo da se koristi 1900, znači pre Prvog svjetskog rata, 1916. godine, to jest pre američkog ulaska u Prvi svjetski rat. Znači, to je jako star brand ambasador, to jest brand maskota, brand simbol koji su oni sahranili. Znači, oni su imali taj simbol od 1916. do nedavno, gdje su ga sahranili da živio je brutalnu smrt. I sad kao, zamislite vi kampanju, vi odlučite da ubijete. U reklami, znači nije tako bilo ono polako ćemo da prestanemo da ga koristimo, što bi bio tradicionalni pristup. Wow. Oni su ga ubili, organizovali mu sahranu i kao u trenutku da se fuzono, pa dobro, Mr. Peanut, he's done, ono, rodio se mali Baby Peanut. Jako cool. Nenormalno je, mislim, ko to uradi i zašto, ali imaju dobro objašnjenje, zapravo sam se malo iscimao i istražio sam, pronašao sam nekog brand menadžera koji je morao da odgovori na to nezgodno pitanje zašto ubiješ nešto staro 100 godina, kao da li si, ovo je najprepoznatljivije. To ti jeste to ono, brate, da. Da, ali je bio u fazonu, koliko god ga mi voleli, nismo više vidjeli kako može da bude relevantan. A znali smo da ako ovo uradimo, da ćemo da mu ulijemo novu snagu i novi život i da ćemo mu omogućiti da ponovo bude zapravo živ. Znači, oni imaju argument, to se goni time što su ga ubili i naravno, vaskrsli, da su mu time u stvari dali novi život, što je ludilo hrabro, barem za mene. Da.
Ne znam, baš ono, probajte zamisliti celu tu scenu, tu odluku doneti, tu kompaniju. To je ogromna američka kompanija koja je, doduše, snack je ovaj, industrija. Ali kao što ti rekao malo pre, mislim, ništa se toliko loše ne može da se desi. Možda biš neku pažnju, možeš da reloadeš i da se desi ono, okej. Okay. To imamo pravo da to uradimo. Kako lud možeš budeš? Uradiš najluđu stvar na svijetu i onda kažeš, ali pored toga, Kikiriki će da se oglasi kao delfin. Da, sve ovo i još najgore na svijetu. Bam, brate, to je to, koliko to uzme pažnje, kao gledaš, brate, da. Baš cool. Tako. Dobro, htio sam da vas za kraj, mislim da smo nekako dogurali do nekog logičnog kraja, da možemo ovdje fino da zaokružimo priču. Ti si u jednom momentu pomenuo kao mislim da reklame treba prestano bude reklame. To je dobar možda zaključak ove priče. Ali kad probate da pokušavate da zamislite kako će izgledati budućnost svega ovoga, šta vam se mota po glavi? Ne očekujem sad neke velike zaključke, sad ću ja ti kažem kako će biti. Ali šta vam se sve mota po glavi kao kad razmišljate o ovom našem svetu, advertisinga, oglašavanja i budućnosti koja dolazi? Ja mislim da će biti sve više i više tog igranja, to kao probijanja četvrtog zida, kao što je, ne znam, Old Spice radio, recimo film koji je bio baš uspešan je Deadpool. Mm-hmm. Igra na cijelu tu foru da je film svesna filma. Mislim da će tu puno sve više ljudi da se igraju, jer ono, sve fore su izlizane, sve tako istrošeno, je. Moraš da ideš u drugom pravcu. Mm. To onako ja očekujem i baš ono jedva čekam. Slažem se sa tim, ali pored toga očekujem u nekom tehničkom smislu mnogo nekako bolje targetiranje, relevantnije stvari da se plasiraju ljudima i onda bi opet ne bi bilo smaranje i spam, nego bilo nešto što je meni korisno da dobijem i onda mi je to okej, okay, ne bi mi to... I mislim da će manje opet bullshita da bude, da moramo da to iskuliramo kao industrija, mislim na nekom nivou. Mnogo više iskrenosti, mnogo više nekih širih ciljeva nekih koje nisu samo naši, nego su onako... Mislim da do toga mora doći, jer toliko stvari, sad ne bi da zvučim kao misica, toliko stvari u svetu, mislim, na želju nije okej, okay, da prosto da moraju, da, mora, violina opet se vraća, da, i ovaj, da bi morali da se isprave, da se urade, svašte, mislim, mi moramo budemo deo tog rješenja i kao industrija, ali opet kažem, sa moći dolaze obaveze i sa tim utjecem i na ličnom primjeru, tako da, mislim da tako nešto mora se desiti. To je, a iskreno nemam pojma. Ja isto ne znam, mislim, kad bih to znao, bukvalno bih imali, vodili bi se ovaj razgovor na mojoj jahti na Mediteranu i razumete već dok bilo kada ovo ide. Da. Ali u suštini mislim da hteli mi ne hteli, advertising će u budućnosti imati mnogo više veze sa istinom, imaće mnogo više veze sa proizvod, advertising, komunikacija, proizvod, industrija, sve će to biti neodvojivo, sve će to biti jedna neka stvar. Neće biti kao, ti sad imaš neki keks, on je ovakav, a imaš neko oglašavanje, a ono je ovakvo, a imaš neku PR aktivnost, ona je onakva, pa nešto. Nego će sve to biti neka jedna stvar zaokružena, ono, across all channels. To malo zvuči onako apstraktno previše za zamisliti, ali nekako sve mi ukazuje, a prvenstveno moram da kažem, digitalni kanali koji počinju da diktiraju cijelu stvar, jeste. Odavno diktiraju, ali skoro vrlo očigledno, čine da to sve onako... Da bude neophodno, da sve bude jedna ujedinjena, ono, hardcore, istinita, prava priča koju stvarno možda ispričaš. Jer ako nije to, ljudi će biti slepi, zato neće ih interesovati, neće okinuti nikakvu emociju i na kraju dana neće imati efekta za te brendove i te proizvode. Hvala ti što si došao da razgovaraš s nama i što si stvarno razgovarao s nama, nisi nam prodao bullshit, čak ni na ovom ovaj podcastu, ostao si true, tako da nama je baš bilo strava i doći ćeš ponovo, vidim ja. Hoću strava, hvala vam. Srećno nam svima bilo u toj budućnosti koja dolazi. Kraj. Krompir.